Ame, kako ovo glavlje, da izvineš sad one stvari, isto sve. A kad slušam dva poljaka pričaju, ne znam šta slušaš. Zato što brza priča, znaš. Da, brza priča, da. Da, brza priča. Kada, evo, Srbi, sad mi živim dva godine, mi razumijem sve. Mi gledam televizor, znaš, svaki dan. Gledam, pričam s komšinicom, tam. I polako učim srpski. Da. Zato što u Srbiji ljudi ne pričaju drugi jezik. Ja pričaju engleski jezik, a nikto ne priča engleski jezik. Da. Samo malo. I polako pričam srpski. Učim srpski. A on sličný s ruskim jezikom, on sličný. Ima dosta sličný. Dosta, da. Ty kažeš ruka, my kažem ruka. Da. Ty kažeš небо, my kažem небо. Да. Сердце, сердце. Да. Голова, да, глава. Хлеб, хлеб. То и то. Все, да. Здравое, здравствуйте. Да, здраво, здорово мы кажем, здорово. Не, когда ты взрослый. Не, ну как, здраво, то и привет, или там, здравствуйте. А я можно сказать, здраво, здорово. У сгради там, где я радим, има одна лепа рускиня, ебота. И видим, да не немица, разумеешь. Я и питам, наш, одакле, каже она из Русии. И я, значи, на сербском. Она прича перфектно немачки, от малих ногу е. Onda, gde sam išao na kurs, devojka je polu Ruskinja, polu Austrija, otac je, majka je Ruskinja i priča sve. I onda kad ne može, znaš, da mi objasni nešto, onda mi je rekla kako se na ruskom kaže bajka. To smo imali neku lekciju, bajka, to je što, ne znam, znaš što je bajka? Da. Njega pitam, kako se na ruskom, isto je bajka? Bajka? Da. Šta je to bajka? Pa, nešto, crvenka pa. A, skaska? Skaska. Skaska, ja ne znam da što je skaska. Skaska, da, skaska. Skaska. Evo te rekao. Devojka bajka, to je skaska. Priča perfektno ruski. Bajki iz sklepa. Bajki iz sklepa. A na primjer, kaži mi da li ovi Ukrajini, imam prijatelja Sergeja koji je iz Ukrajine. On je bio visoko vojno lica i on je osjetio tamo te perverzije i on je na vreme otišao. On kaže da je ruski ukrajinski, da je to 70-80% isto. Da, kaže. Da. On. Ukrajinski i ruski? Da. Kaže, ima negde u Ukrajini gde pričaju drugačije, ali da kaže... Da, nije drugi jezik, to je drugi jezik. Ja ne razumijem... Ja razumijem ukrajinski, zato što znam, znaš. Znam, a ima ljudi, rus, koji ne razumiju ukrajinski. Ukrajinski to je drugi jezik, to je kak samo poljski jezik. To je drugi jezik. To ti ko slovački, češki. Ну, кто, кто глядит телевизор там, знаешь, там, вам, глядит, как люди причат, то брзо учишь. Он сличный с русский язык, но то и другий язык. Сергей прича исто тако, как ты, и все се разумем. А, он причит русский, русский, он причит русский, да. 60... Само да чуем, да видим, да. ДМ-6. Након 400 метара в кружном току, идите на први излаз. На први, да. 60% люди Украины причат русский язык. Русский, да. В кружном току идите на первый излаз. Первый излаз. Я сам был со Спартаком Днепропетровск. Вратите путь в дужине от 5 километра. Огромен град, ебате. Днепр, човече, не видишь вообще другой край реки. Tad kad smo bili, to je bio pakao Spartak, igrao kvalifikacije za Ligu Evrope. Sa njima, oni su milion, klub koji ima milione, Spartak ima 300.000 na godišnji nivou, lupam sad, ne bitno. Ja mislim da je tada bilo, ako nije bilo 45 stepeni napolje, pakao je bio. I ceo dan smo, nisam video grad, proveli u dva tržne centra, razumiješ, sedeli u kafiću, ono klimatizovano, super je bilo. Zgrade, da te kažem, kao...